dešavalo i kako, kako se sve dešavalo u zadruzi i kako je bilo čini se na žurci, ili tako? Da. Je li to moment kada vi mislite da će se oni malo opustiti, da će nekako, da će se neko možda izdružiti, te neke stvari koje su se desile među njima, da će ipak malo da splasnu. I svako to nekako kaže u nekim trenucima nešto i što ne misli. Sigurna sam da ne misli 24 sata dnevno i gledamo prosto da ne misli svako neku rečenicu koju izgovori. Pa, to je tačno. To je tačno, to je kod svih normalnih ljudi, to je tako i tako će i ostati. Ne mora sad da znači, ako sam nešto rekao, da sam baš tako i mislio i da ću to uraditi i tako. Nekad se nesvesno reči pričaju. Aha. Da. Pogotovo na žurci, kad popiju neku. A pogotovo kad popiju, da. Da, jel mislite da je tu negde, pa i eto ta cijela situacija oko Irine, da ipak je bilo, pa možda eto i trenutak kada su se poklopile te njihove, pa nekada i loše energije, pa je ispalo nešto stvarno onako teže nego što je, možda i Đedović imao nameru ili što je... Pa problem je u tome što je Irina zagotivila Đedovića, što nije očekivala da će Đedović tako da nasrne na nju, ja ne znam iz kog razloga... Pa zato što je Miljan, znamo svi da je Miljana hipohondar, a ona je Miljan izmerila šećer, pa je Miljana tupala. To je pomoć, to je nešto sigurno, to je jedna pažnja. Dakle, Miljana nije tražila pomoć, nego se ponudila Irina. Ali Irina zna šta to može da se desi, ako tako drhtiš i da ti je spao šećer ili je povišen, zna, zato što je njen otac umro od šećera. Da, ali prosto... Zato je i pomogla, to je bila pomoć. Jedna lepa, dostojanstvena pomoć. Da, nego je ona dobila parat prosto da ga ima za sebe, a znamo kako Miljana može da reaguje i kada joj je pritisak, ono, samo malo povišeno, ne... Da. Kada se tako neke stvari... Pa ne bi rekla da Miljana tako reaguje. Miljana je bila srećna, zadovoljna, da zna šta se sa njom dešava, ili je stvarno... Ali Miljana je rekla, jesam li ti ja tražila ili si se sama ponudila? Ja mislim da je Irina rekla, čekaj, možda je u pitanju šećer, ajde da izmerimo. Znači, u tome nema ništa loše. A pre svega, Miljana je sama videla da na aparatu aparat ne može da laže, to je Miljana i rekla. Da je imala stvarno visok šećer. Da je imala, ali je poenta u tome da je Miljana rekla, ali nisam ja sama tražila, nego si se ti ponudila, a prosto para će joj dati da bi ona kontrolisala svoj šećer. Da, Irina je takva, Irina voli da pomaže. Da, pa ali možda nekada ne treba sama da se ponudi, posebno kada reč o Miljani. Ali dobro, sve je možda jedan veliki nesporazum i da je negde otišlo predaleko. E, to se stalno dešava. U eliti da ode predaleko, pa i u ovoj nekoj svakodnevnoj komunikaciji, nekada reči i komunikacije odu predaleko, pa i kažu ljudi nešto što ne misle ili nešto što ne bi trebalo ili nešto što ne bi smeli da kažu nekim osobama, ali dobro, sve to prođe. Idemo da vidimo što se još dešavalo s Janjušem.